Bela Palanka, gradić smešten u Sićevačkoj klisuri u dolini reke Nišave, nalazi se na pola puta između Niša i Pirota. Administrativno pripada Pirotu. Ljudi koji žive u ovom kraju su, kao i svi južnjaci, malo vatrene prirode, odnosno imaju malo više vrele krvi u odnosu na druge stanovnike Srbije. Međutim, ta krv, nažalost, nekada zna i da proključa i da se pretvori u stravičan zločin. Bračni par Dragan, 52, i Tatjana, 46, Vasiljković nađeni su mrtvi u porodičnoj kući u Njegoševoj ulici u Beloj Palanci. Prema prvim sumnjama, supruga je navodno ubio ženu, a onda se obesio. Tela su pronađene u utorak oko 18 časova. Telo žene je sa upadnom ranom u grudima, dok je muškaraca otkriven u susednoj sobi. A ko je bila Tatjana Vasiljković? Tatjana Vasiljković rođena je 1973. godine u selu Divljane. Ovo selo se nalazi 15 kilometara od Bele Palanke ka Pirotu, upravo u dolini Nišave. Poznato je po etnoturizmu i po poznatom odmaralištu koje se zove Bojanine vode. Ovi ljudi su jako vredni, bave se poljoprivredom i stočarstvom i sve što proizvedu prodaju turistima. Veliki broj ljudi iz ovog sela takođe radi u zapadnoj Evropi. Tatjana, zvana Tanja, nije odrasla u gastarbajterskoj porodici. Ona je odrasla u časnoj porodici koja se u ovom selu bavila obradom imanja i proizvodnjom nekih proizvoda koje je plasirala turistima. Tanja je u ovom selu završila osnovnu školu i bila je odličan đak. Važila je za najlepšu devojku u Divljanima. I svi su momci bili zaljubljeni u nju. I ne samo oni iz Divljana, već iz šire okoline. Roditelji su svoju Tanju čuvali, mazili je i pazili je kao malo vode na dlanu. I maštali su kako će njihova mezimica jednog dana da se dobro uda. Tanja je takođe imala i mlađeg brata koga je jako poštovala. Bili su jako vezani i voleli su se, što je i normalno. Već sa 15 godina Tanja je važila za najlepšu devojku u kraju. I prilikom jednog odlaska sa majkom do Bele Palanke bila je zapažena od svih momaka iz tog mesta. Zapazio ju je i jedan momak koji je u tom mestu bio najpoznatiji automehaničar, a zvao se Dragan Vasiljković. A ko je bio Dragan Vasiljković? Dragan Vasiljković je bio sin iz jedne stare, ugledne belopalanačke porodice. Ova porodica je važila za jednu od najimućnijih u gradu. Oni su se generacijama bavili pravljenjem nadgrobnih spomenika, odnosno bili su kamenoresci. Njegov otac Ilija važio je za pravog umetnika i maštao je o tome kako će i njegov sin da nasledi porodičnu tradiciju. Međutim, Dragan je po dolasku iz vojske rešio da bude automehaničar. Zapravo, on je taj zanat izučio i u srednjoj školi i to je bio i u armiji. I naravno, kada je počeo da radi taj posao, išao mu je jako dobro i postao je jedan od najboljih, a možda i najbolji automehaničar u ovom mestu. Imućni otac kupio mu je najbolji alat za ovaj posao. I pošto kroz to mesto prolazi čuveni autoput koji ide, znači, za Istanbul, posla je bilo koliko je hteo. A samim tim bilo je dosta i para. Ovaj momak je vozio dobre automobile, lepo se nosio, imao je svoje majstore i važio je za momka koji je dobra prilika za udaju lepih devojaka. Ono po čemu je Palanka poznata, to su njeni vašari. I na jednom od tih vašara on je susreo
i prelepu Tatjanu. I njihovi pogledi su se sreli. Bila je to ljubav na prvi pogled. Tanja do tada nije imala momka. Bila je neiskusna. Ona je oborila svoj pogled i čvrsto se uhvatila za ruku svoje majke. Međutim, majka je rekla: sine, još uvek si ti mlada da se begenišeš sa momcima, ima vremena i za to. Tanja ne samo da je bila najlepša devojka, ona je želela da bude i zaljubljena. Smatrala je da je 16 godina pravo vreme da se devojka po prvi put zaljubi. I ona se zaljubila u Dragana Vasiljkovića. I posle tog vašara Tanja je nalazila uvek neki razlog zašto bi trebala da ode do Bele Palanke. Pošto je to prometni put, autobusi često idu, znači, za Palanku, maltene na svakih 10 minuta, a i tih 10 kilometara nije to neka razdaljina. Put je naravno autoput, dobar od Divljana do Bele Palanke. Ona bi sela na autobus i otišla bi tamo ne sa namerom da bi nešto kupovala, nego da bi upravo prošla pored automehaničarske radnje i da bi bila zapažena od Dragana. I bila je zapažena. Dragan je to primetio, pa je i on počeo svojim kolima da malo onako u slobodnom vremenu pravi neke vožnje ka Divljanu. I naravno, Dragan je prišao i rekao je: curo, izvini, ličiš na jednog mog prijatelja, da nisi slučajno njegova sestra. Pa kaže: ne znam, možda i jesam, na koga misliš? On je rekao: pa na Simu. Ne, nisam Simina sestra, ali iz Divljana sam. I on kaže: pa dobro, a šta se u Divljanu dešava tako lepo? Pa kaže: evo sada imamo turnir u malom fudbalu. Dragan je rekao: prosto ne mogu da verujem, turnir u malom fudbalu, pa ja obožavam mali fudbal. Kaži mi kad počinje i doći ću da navijam za neku od mojih omiljenih ekipa. I tako je i bilo. A u stvari on fudbal nije ni gledao. Njegove misli i njegove oči bile su usmerene samo ka prelepoj Tanji. A u stvari fudbal u tim lepim seoskim sredinama i ne služi da bi se gledao i da se tu vidi ko kakve finte izvodi i koje umeće sa loptom zna da izvede. Tu devojke dolaze da bi se videle sa mladim momcima, a i oni da vide njih. I onda se oni druže, onako šale, ljubakaju, normalno, upravo onako kako to i dolikuje mladim i lepim ljudima. A oni matori, oni gledaju fudbal ne zato da bi nešto bili oduševljeni nekim potezima, nego da bi pronašli upravo pogrešno suđenje koje će izvesti sudija da bi ga do mile volje mogli psovati. Eto, to je upravo mali fudbal u zemlji Srbiji, pogotovo na jugu Srbije. I na tom turniru u malom fudbalu, na parkingu, znači pored igrališta, bilo je parkirano puno dobrih automobila. To su bili automobili onih momaka koji su došli iz inostranstva. Sve strani, dobri i markirani automobili. Međutim, Tanja je očekivala neki drugi automobil. I kada je videla da na tom parkingu se uparkirava jedna zastava, bila je oduševljena. Nije primećivala ni jedan drugi automobil, jer je znala da nju upravo vozi njen Dragan. I kada je on izašao iz tog automobila, ona je u njega gledala kao u Floyda. Rekla je: Dragane moj, dobrodošao u naše selo na ovaj lepi turnir. I Dragan je onako rekao: Tanjice, evo došao sam i mogu ti reći, baš je vruće usput. Ajmo do sladoledžije da pojedemo koju kuglu sladoleda. I ona je to onako sva srećna prihvatila, otišli su tamo i naručili su najlepši sladoled. Čokoladu, vanilu i jagodu. I naravno,
posle sladoleda uzeli su da popiju po jedan crveni klaker. Kako to i dolikuje na seoskim manifestacijama. Mali fudbal bez sladoleda i klakera je promašena priča. To je kao da nema ni fudbalske lopte. I naravno, posle toga otišli su malo da prošetaju. U toj šetnji došlo je i do izjave ljubavi. Dragan je rekao, ja sam puno lepih devojaka video, ali kao tebe nijednu. I on je rekao, vidi Tanja, ovo je sve lepo što se dešava u Divljanima, ali ja bi ti preporučio da skoknemo za par dana za Niš. Tamo svira Bajaga, da slušamo malo i njega. Da li voliš ti Bajagu? Ona je rekla, ja ga obožavam, kao i sve devojke u Srbiji. Bajaga je tada bio glavna faca i sve devojčice su ludovale za njim. I momak koji sluša Bajagu, maltene je bio pravi izbor za njih. I onda je on postavio ono čuveno pitanje. Hoćeš li da pođemo? To u prevodu znači da li bi htjela da se zabavljamo. I ona je rekla to sudbonosno da. I oni su se onda poljubili kao na filmu, kao u Orkanskim visovima. I posle toga je počela i njihova veza koja je rezultirala i njenom trudnoćom. I naravno, ona je kao tinejdžerka odlučila da se uda za Dragana. Što to za taj deo Srbije i nije tako neuobičajeno da se devojka od 16 godina uda za mladića od 22 godine. Naravno, roditelji su došli i isprosili su Tanju za svog sina, njeni su dali blagoslov i napravljena je čuvena svadba za to vreme u Beloj Palanci. Kako i dolikuje gazdinskoj kući iz Palanke. I svi su bili srećni, a najviše je bio srećan Dragan, jer je bio zaljubljen u svoju izabranicu, jer je smatrao da je oženio najlepšu devojku. I ne samo da je to smatrao on, to su govorili svi njegovi poznanici i prijatelji. I iz tog braka rodile su se i dve prelepe kćeri. Ovaj brak je funkcionisao onako kako treba. On je rekao svojoj ženi, ja dobro zarađujem, imućna smo porodica, ti nema potrebe da radiš, niti da se opterećuješ, znači radi samo u kući, budi domaćica, a sve što poželiš da kupiš od garderobe, kupi slobodno. Para, hvala Bogu, ima. I tako je i bilo. Tanja se lepo nosila, slušala je svog supruga, bila je uzorna domaćica, lepo je vaspitavala svoje kćeri koje su odrasle u međuvremenu. Posle 20 kusur godina braka, ove devojke su stasale, udale se, oformile svoje porodice i oni su od njih dobili, hvala Bogu, i unučad. I svi su mislili da je Dragan radio sve na vreme i sve kako treba. On je svoju ženu tretirao kao kraljicu. Sve što je poželela imala je i on je uživao u tome da ona bude zadovoljna. Međutim, posle 20 godina braka, njene prijateljice su primetile da se nešto sa Tanjom čudno dešava. A to su veliki nanosi šminke na licu, te izgovori kako je slučajno navodno pala u kuhinji, te posle nedelju dana se okliznula u dvorištu, pa je opet pala i povredila deo lica. Pa eto, ne zna šta joj je, iznenada joj je pukao neki kapilar. Međutim, one su dobro znale da Tanja ne izlazi nigde, niti da se viđa sa nekim. Masnice su dolazile od ruke njene najveće ljubavi, od njenog Dragana. Dragan je posle 20 godina braka počeo da maltretira svoju ženu Tanju i počeo je da je tuče. A zašto je on počeo to da radi? On je to radio iz straha, jer se plašio
da njegova Tanja ne pronađe nekog drugog dasu, jer je on u međuvremenu primetio znake impotencije. On je od svojih prijatelja iz onog, kako bi rekao, mangupskog miljeja iz Palanke tražio da mu nabave Viagru i rekao je: platit ću ako treba i 3 puta više, ali nemojte nikom da kažete da je to za mene. I naravno, oni su ćutali. Ja ne znam koliko je Viagra pomogla u tome, ali mislim da i nije baš puno, jer su se batine nastavile. U ovakvim slučajevima upravo se dešava supstitucija. Ako nije čvrsto nešto drugo, tu je pesnica da to nadomesti. I to je u mnogim slučajevima upravo i glavni razlog porodičnog nasilja u zemlji Srbiji. Tanja je i dalje bila uzorna domaćica, poštena. Ona nikada nije imala nikog sem Dragana, niti ju je bilo ko drugi zanimao. Na kraju krajeva, ona je tako i bila vaspitana od svojih roditelja, a posebno od majke. Jedan muž, deca i to je to. Do kraja života. Jer u tom kraju je jako bitno da žena zasluži da se njeno ime nađe na spomeniku njenog supruga kada odu na onaj svet. I njoj je to bilo stalno na umu. Ona neće osramotiti svog supruga ni na ovom svetu, a Boga mi ni na onom. Na kraju krajeva ona je i odrasla sa njim. Devojka, odnosno devojčica koja dođe sa 15 godina kod svog supruga, ona u njemu ne gleda samo muža, već i oca i zaštitnika i nekog koga nikada neće prevariti ni po koju cenu. Ona je govorila da je njen muž ljubavnik iz snova. Tako je pričala svojim prijateljicama. I sve što bi kupila u nekoj radnji, ona nije kupovala kako se to sviđa nekim drugim ljudima, nego je tačno znala šta voli njen suprug. I ona je bila prava i uzorna domaćica kakva se samo poželeti može. Tanja je bila prava majka i prava supruga. Dragan je mnogo bio zaljubljen u svoju suprugu i on je ljubomoru pravdao tom ljubavlju. Međutim, ljubomora nije ljubav, ona je bolest i treba se lečiti. Oni su trebali u najboljem slučaju da odu za Niš kod nekog dobrog neuropsihijatra i da ispričaju svoje probleme. Međutim, u malom mestu kakva je Bela Palanka, to je igranje ruskog ruleta. Ne daj Bože da se to sazna u gradu, pa oni bi se selili ne na drugi kontinent, nego na drugu planetu. Jer u malim mestima ljudski mozak se ne smatra kao svaki drugi organ tela koji treba lečiti. On je za mnoge tabu tema. Vreme se kretalo i došao je još jedan vašar u Beloj Palanci. Ovog puta Tanja nije bila raspoložena da pravi društvo svom suprugu i da šetaju vašarom. Zato što je bila modra ispod levog oka. I on je otišao sa svojim ocem Ilijom da sednu i da popiju piće. Jer je i otac Ilija video da nešto nije u redu i da nešto muči njegove najmilije, odnosno sina Dragana i snaju Tanju, koju je on obožavao. I dok su ispijali piće, između stolova se provlačila jedna poznata ciganska gatara, koja je onako ljudima gledala u dlan i u karte. I Ilija je poznavao čak i njenu babu. I rekao je, ove ciganke nisu lažare, one znaju da čitaju sudbinu.
i pozvao je: Ružo, dođi da mi pogledaš u dlan. Zanima me kakva će biti ova godina koja nam dolazi. Ruža je pogledala u Ilijin dlan i rekla je: gazda Ilija, nije dobro. Nije dobro, sudbina ti nije naklonjena. Kuća će ti se vrlo brzo zatvoriti. Ilija se presekao kada je to čuo, a Dragan je odmahnuo rukom i rekao je: Ruška, idi od našeg stola i popi piće za neki drugi sto, plaćeno ti je. Međutim, Ilija je izvadio 20 evra i dao je Ruži. Ružo, molim te, pomoli se svojim bogovima da to ne bude tačno i da si ti slučajno pogrešila. Ona ga je pogledala i rekla je: gazda Ilija, ne moraš da daješ pare, nisu mi potrebne, daće neko drugi ko ima srećnu sudbinu. A on je rekao: ne, uzmi ovaj novac, molim te. I ona je uzela. 4 meseca posle toga, maltene na kraju jeseni, dok je Ilija nešto obrađivao u vinogradu oko svoje vikendice, njega je ujeo poskok, otrovna zmija, najopasnija na Balkanu. Odmah su ga odvezli u vojnu bolnicu u Nišu. I dok su čekali da se obezbedi serum, on je za pola sata umro. 2 sata posle ujeda i pola sata po prijemu. I dok je umirao, rekao je: Ruža je bila u pravu, neka je sve na mojoj glavi. A vama, deco, srećno. Sahranili su Iliju u mauzoleju koji je sam sebi napravio za života. A mnogi su ga prekoravali. Rekli su: Ilija, ti si dobar majstor i dobar kamenorezac, ali nije baš uobičajeno da se pravi takva grobnica za svog života, jer ona može ponekad da privuče i maler. Ali on nije bio sujeveran. Ilija, dok je umirao, mislio je da se sve završava sa njegovom glavom. I porodica je mislila da je Ilijinom smrću ispunjeno Ružino proročanstvo i da je ova zmija donela onu tačku na sve probleme koji su trebali da zadese porodicu Vasiljković. Međutim, Ruža je rekla: zatvorit će ti se kuća. A to u Srbiji znači da će kuća ostati bez ijednog muškog člana sa tim prezimenom. Bogu hvala, ćerke su se udale i one imaju svoje kuće i svoja prezimena. I za njih ovo proročanstvo ne važi. A oni koji su ostali sa tim prezimenom nastavili su svoj život po starom. Nažalost, svađe, batine i maltretiranje. I Tanja ovo više nije mogla da trpi. Ona je ostavila Dragana i otišla je svojim roditeljima u selo Divljane. Oni su je saslušali, bili su u šoku kada im je ona rekla šta je sve Dragan njoj radio i šta joj sve radi. I rekli su: sine, ostani do daljeg ovde. Međutim, Dragan nije mogao da prihvati da živi život bez svoje voljene žene. On je ipak u nju bio zaljubljen. I stalno ju je zvao telefonom i dolazio kod njenih roditelja u Divljane i molio je da se vrati kući. Zvao je i ćerke: ubedite majku da se vrati, jer ovo je sramota koja će se odraziti i na vas. Svi će reći: kakva je majka, takve su i ćerke. Ali su ćerke rekle: tata, naša majka je najbolja na svetu i mi smo na nju ponosne. Ona je za nas svetinja i mi ćemo svaku njenu odluku podržati do kraja. I on je nju stalno ubeđivao: molim te, Tanja, vrati se, ja ću se promeniti, ja te volim najviše na svetu. Nikad više neću te ni pipnuti, a kamoli ruku podići na tebe. Molim te, vrati se.
Majka ko majka počela je da ubeđuje svoju ćerku, rekla je: sine, razvod je velika sramota za naš kraj. Molim te, daj Draganu još jednu šansu, pa ako vidiš da ne može da ide, dobrodošla si kući. Ovo je i tvoja kuća. Brat je bio protiv mišljenja svoje majke. Rekao je: sestro, nemoj se vraćati tom zlotvoru, jer ako ja budem otišao tamo, polomit ću mu sve kosti. Da sam znao da on to tebi radi, to bi ja rešio na svoj način i sa svojim društvom. Zaštitio bi te kako ja znam i umem. Međutim, Tanja je pokušavala da brata drži po strani. Rekla je: bato, smiri se, to ću ja rešiti s njim. A u tom periodu, na Bojaninim vodama, odnosno na poznatom odmaralištu koje pripada ovom selu Divljanima, pojavio se jedan markantni gospodin. Pukovnik u penziji. Mlad čovek koji ima 55 godina i usto je slobodan. Nema ženu. I kada je susreo i video Tanju, on se zaljubio na prvi pogled u nju. Njega je Tanja podsjetila na njegovu pokojnu ženu. On je bio udovac. I bez razmišljanja je prišao i počeo je da joj se udvara. Naravno, na jedan gospodski način. I to se njoj i dopalo. On se ponašao kao pravi džentlmen, što u stvari i jeste. Pukovnik ne može biti baraba i da hoće. I ona je u tom trenutku napravila poređenje između jednog džentlmena i između jednog nasilnika. I ona je shvatila da ona u stvari ne treba da trpi tiranina, jer muškarci mogu biti i drugačiji, prijatniji i kulturniji. Njih dvoje su sedeli u restoranu tog odmarališta i pričali su 3 sata. Sve mu je ispričala o sebi i o svojim problemima. I on je njoj rekao: Tatjana, ako vi želite, ja bih vas vrlo rado oženio i odveo bi vas za Novi Sad, najlepši grad u Srbiji. Pored mene ćete imati jedan sasvim drugačiji život, pun pažnje i ljubavi. Ona je to sve saslušala i rekla je: ipak ću morati malo da razmislim, jer imam porodicu, još uvek nezavršeni brak, a imam i ćerke. Moram se sa svima konsultovati šta ću i kako ću dalje. I Tanja je bila oduševljena ovim čovekom, a on se čak i ponudio da je odveze i kući. I to su mnogi i primetili. I primetili su i njeni roditelji. I majka je rekla: nemoj to da radiš, ovo je malo mesto, to se brzo čuje, pa svi će o tome pričati, pa jedva čekaju da nešto vide i da bi imali temu da nekog olajavaju. Ti si, ćerko, mnogo lepa žena i meta si mnogim muškarcima koji su željni provoda. Žele samo da te iskoriste i zdravo doviđenja. I nemoj praviti nikome povoda za ružne priče o sebi. Bolje se ti vrati svom Draganu. I ona je, nažalost, to i poslušala. Pa mama, čovek se samo ponudio da me doveze, tu nema ničega, popila sam piće, evo sutra se vraćam kod Dragana da mu pružim još jednu šansu. Ako se bude promenio, nastavit ću da živim sa svojim suprugom. I ona se vratila u Palanku, u zajednički dom njen i Draganov. Pokušali su ponovo da žive, na kraju krajeva ona je Dragana i volela. Međutim, gospodin iz Novog Sada je slao njoj i poruke na Facebooku. Svaku njenu objavu je lajkovao i pisao je: lepi ste, izgledate predivno. I naravno, Dragan je kipteo od ljubomore. On je sve to video i opet su pale batine. Optužio je svoju ženu za neverstvo. Ništa nije vredelo što je ona njemu rekla: ma ja sam tog čoveka videla samo jednom u životu i nisam imala ništa s njim. Ne, nije on to verovao. Batine, batine i samo batine. Hteo je da kazni svoju ženu.
i da mu ona prizna neverstvo kako bi on dokazao sebi da je u pravu što ju je tukao sve ove godine. I kad je svanulo jutro, ona je rekla, vidi, preko sutra je 25. septembar, dan našeg razvoda. Ja sam htela da se pomirimo, ali na ovaj slučaj stavit ćemo tačku, mi više nećemo biti muž i žena. Ja ću biti slobodna žena, a da li ću naći nekog, o tom potom. Okrenula se i otišla je. Nije uzela ništa od bitnih stvari koje su se tu nalazile. Otišla je svojoj kući, naravno rekla je bratu da će sutra dan otići do kuće u Beloj Palanci da bi pokupila neke sebi bitne stvari i dokumenta, da se vraća u porodičnu kuću i da se definitivno razvodi od Dragana. I brat je rekao, u redu, da li treba da pođem sa tobom? Ona je rekla, nema potrebe, to mogu ja sve završiti sama, dok je on na poslu, jer znam da ima nekoliko automobila koja treba popraviti što pre. I tako je bilo. Sutradan, 24. septembra 2019. godine, ona dolazi u poslepodnevnim časovima da uzme svoje stvari. U tom trenutku na vratima se pojavio i Dragan. On je odmah počeo da ubeđuje Tanju da to ne radi, da ostane, da će se pomiriti, da će se popraviti i da je više nikada neće taći. Međutim, ona je rekla, s nama je sve završeno. Ne želim više da te vidim u životu. A veče pre toga, Dragan je pijan u kafani rekao da će on sve preduzeti da se razvod reši u njegovu korist i da do razvoda ne dođe. Na pitanje konobara, jesi li našao dobrog advokata, kaže, nisam, ali sam našao najbolje rešenje, da do razvoda ne dođe. I onda, šta je ovaj čovek preduzeo i uradio? On je, pošto je pokušao da ubedi svoju suprugu da odustane od odlaska iz kuće i video je da to ne ide u njegovom željenom smeru, otišao je do kuhinje, uzeo je veliki mesarski nož i ovoj nesrećnoj ženi zario isti u grudi. Ona je ostala na mestu mrtva. Nožem, čije je sečivo 30 cm, ubo je pravo u srce. A onda je otišao do dnevnog boravka, uzeo je hemijsku olovku i papir i napisao je svoje oproštajno pismo ćerkama kako bi opravdao svoj zločin i da ga one shvate kao pravog oca koji je branio svoju čast i čast svoje dece. Takođe ih je zamolio da ga sahrane u istom grobu sa voljenom Tatijanom. Po završenom oproštajnom pismu, gde na kraju stavlja deco, tata vas voli, uzima konopac, odlazi do dnevne sobe i veša se pored slike svoga oca. I u tom trenutku sa ovog sveta na onaj svet odlazi i poslednji Vasiljković. Nažalost, Ruža je bila u pravu. Njeno proročanstvo se obistinilo. Međutim, kod kuće Tatijanin brat pokušava da je dobije na mobilni. Međutim, telefon zvoni, ali se niko ne javlja. Njemu je to bilo čudno. Seda u svoj automobil i odlazi za Belu Palanku. Dolazi na vrata, zvoni, ali niko ne otvara. Onda je on ramenom razvalio vrata, ušao je unutra i odmah u hodniku je video telo svoje sestre kako leži u lokvi krvi. Odmah je pozvao policiju i hitnu pomoć. Po dolasku policije i hitne pomoći, radnici hitne pomoći su samo mogli
da konstatuju smrt Tatjane i Dragana. Ovo je bio šok za celu Belu Palanku. To se do tada nikad nije desilo. A još veći šok za porodice. Po obavljenoj obdukciji ćerke su organizovale sahranu. Međutim, nisu ispunile očevu poslednju želju da bude sahranjen pored voljene žene. Ona je sahranjena u porodičnoj grobnici u svom selu Divljane, a Dragan je sahranjen u selu Oreovica, odakle je poreklom njegova familija. Ćerke nisu htele da ga sahrane u porodičnoj grobnici pored njegovog časnog oca Ilije. Dragan Vasiljković, 52, iz Bele Palanke, koji je pre 3 dana u porodičnoj kući ubio nožem suprugu Tanju, 46, a potom izvršio samoubistvo. Navodno je ostavio oproštajno pismo, upućeno njihovim ćerkama. U svojoj posljednjoj poruci Dragan je pokušao da objasni deci zašto se odlučio na monstruozni čin. Nažalost, i ovo porodično nasilje imalo je smrtni ishod. I kao po nekom pisanom šablonu, 50% žena koje stradaju u porodičnom nasilju u Srbiji bivaju ubijene u sopstvenoj kući od ruke svoga muža i to nožem. Takođe, kao potpis ovog nepisanog pravila, ubice se u 30% slučajeva ubijaju i to vešanjem. U zemlji Srbiji je najbitnije da kada žena ostavi tiranina, ne sme mu se vratiti. Jer u 80% slučajeva kada se vrati, ona biva ubijena. I zato nemojte nasedati na slatke reči tiranina. Ako vas je neko do juče tukao, a sada vam kupuje cveće, poklone, nakit, slatkiše, priprema vas za onaj svet. Budite u to sigurni. A to što će se on posle obesiti ili ubiti iz puške, vi od toga vajde nemate. I ako vam suprug preti da će on izvršiti samoubistvo ako mu se ne vratite, pustite ga, neka radi šta hoće. Ne nasedajte na tu priču, jer takvi ljudi su kukavice. Oni nemaju hrabrosti da krenu na taj put sami. Potrebni ste mu vi. I zato zapamtite, budite odlučne i stop nasilju nad ženama. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.